nekako se drži, otkako njen pas pregažen od strane vozača koji, osim što se nije udostojio da stani i pomogne, nije se javio ni kasnije. Voditeljka zadruge Dušica Jakovljević proživljava agoniju. Stanje njenog psa je veoma ozbiljno, u pitanju je nekoliko preloma, a zakazana je i operacija. S obzirom na to da Dušica svoje pratioce redovno obaveštava o mališanom, ovaj put je objavila i rengetski snimak sa pojašnjenjem. Operacija sutra jer mora da prođe 72 sata u ambulanti i na infuziji zbog ogromnih bolova i kako bi se ispratilo stanje da ne bi došlo do unutrašnjih krvarenja, napisala je Dušica.